Šane prestaje da provocira Mionu. U realitiju Elita nastala je nova tura rasprave kada su Nenad Aleksić, Ša i Miona Jovanović legli zagrljeni u krevet. Njihov razgovor otkrio je dalje prisutnu napetost i dramu koja se nedavno odigrala pred kamerama, ostavljajući mnoge gledaoce u šoku. Naime, Aleksić je naterao Mionu da ga zagrli, nakon čega je počeo provocirati. Da bi volela da ode kući kako bi se ponašala slobodnije, Miona je odgovorila da će se ponašati drugačije van sastanka, na šta je Ša uzvratio da će je grliti i maziti ceo dan, pozivajući je da dođe kod njega. Ti si rekao da sam van sastanka totalno drugačija. Onda neka bude tako, rekla je Miona. Sad ću da te grlim i mazim ceo dan, ajde dođi kod mene, rekao je Ša. Gde si pošao sa rukom, pitala je Miona. Kako se pobuniš uvijek kad ti prilazim, a kad ti ne prilazim isto tako, ide mi se kući, neću da se diskvalifikujem, iako želiš to, brecnuo se Aleksić. Ajde bre, ne lupetaj više, molim te, jel možeš da se opustiš nekad, pitala je Miona.